Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Razvoj seoskog turizma u Rudničko-Takovskom kraju započet je krajem prošlog veka. Zdrava sredina, ugodan ambijent, tradicionalna srpska kuhinja, aktivan odmor u prirodi, etnografske i druge kulturno-istorijske vrednosti zajedno su doprinele da ovaj kraj oblikuje svoju jedinstvenu turističku ponudu. Među prvim seoskim turističkim domaćinstvima u selu Trudelj, podno planine Rudnik, pre skoro 2 decenije, nastala je Vila Milica, jedno od elitnih mesta ruralnog turizma Srbije koje vam sa zadovoljstvom predstavljamo u današnjoj epizodi. Vila Milica udaljena od Beograda 111 km, odnosno sat i po vremena vožnje. Naša ekipa je za dolazak koristila autoput Miloš Veliki sve do izlaza Ljig. Odmah posle naplatne rampe nailazite na kružni tok, gde birate drugi izlaz i smer ka Lazarevcu, da bi posle par stotina metara sa Ibarske magistrale skrenuli u desno u smeru ka Belanovici. Posle 15 km vožnje krivudavim putem u centru Belanovice skrećete u desno, u označenom smeru ka Rudniku, a posle 3 km pratite vidno označenu tablu i smer u desno za seosko turističko domaćinstvo Vila Milica. Još kilometar vožnje lokalnim makadamskim drumom i stižete na cilj. Dragi gledaoci, Vila Milica, šumadijsko selo Trudelj, a evo i naših domaćina. Da. Dobar dan, domaćini. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Za početak, zamolit ću vas da nam se predstavite. Ovo je domaćinstvo porodice Matić, Milutina i Milice Matić, odnosno Milice i Milutina Matić, seoski turizam, Vila Milica. Drago mi je. Dakle, naziv vile je posvećen vašoj lepšoj polovini. Tako je, pošto je ona nosioc ovih aktivnosti koje se dešavaju ovde, po njoj nosi ime. Da se zna ko je glavni i u poslu, a i u vašem srcu. Ma kako da ne, pa ne bi to opstalo 50 godina da nije tako. Ozbiljan staž. Da. Vidim, Milica se smeška potvrdno. Jeste. Apsolutno. Verujem i da gostima pružate ljubav, čim se vraćaju ovamo punih 17 godina. Hvala Bogu, hvala Bogu. Predugo me gleda ovo posluženje dobrodošlice, pa bih ja da se poslužim da vidim. Domaća rakija. Ništa bez domaće rakije. Naš proizvod. Živeli, dobrodošli. Živeli. Bolje vas našli. Dobra rakija. Ovo je eliksir. Lek za dušu. Stara 16 godina, vrlo malo je još imam, ali za goste se nađe. Kažite mi, Milutine, hoćete li vi kao domaćin da nas provedete kroz smeštene kapacitete Vile Milice? Pa, običaj je prvo da se sedne, da se nešto doručkuje, da se mezne, vi idete sa puta, pa ćemo onda da nastavimo dalje. Ko smo mi da se bunimo protiv običaja? U svakom slučaju. Red je red. Izvolite.
Milice, pa šta je sve ovo izneto? Ovo je sve naša domaća hrana. Moja ili kupljena ovde od komšije koji se gaje. Ovo je naša bila pršuta, sad se malo sunca, slanina, kobasica, domaći sir, kajmak, domaća jaja, gibanica, ajvar moj. Jedino je za sad još paradajz krastavac kupljeno, zato što još nije stigao u našem plasteniku i kolač sa voćem. U principu sva hrana je naša ili od naših komšija. Da krenemo od gibanice, jer je ona nekako institucija ovog kraja. Jeste. Žuti se ko dukat. Izvolite. Jedno lepo parče. Prijatno. Znate šta je problem sa televizijom? Ne mogu gledocima da prenesem miris ovih jela, ali je dobro što ćete ih primamiti da dođu da sami sve iskuse. U gradu ne postoji nešto ovako. Nema takvog sira i takvih jaja. Da dođu na lice mesta da se uvere. Moram da probam i kajmak. Znam da je ovde kajmak božanstven. Dakle, ovo su sve remek dela vas i vaših komšija. Iz komšilika upravo gibanica jeste ako kažete, ako stvarno kažete da je lepa, zato što ja imam prilike da tu uzmem mlad sir i kajmak uveče. Oduševljavaju se ljudi kajmakom, prvenstveno, zato što je taj kajmak tu preko puta i svaki dan dobijemo mlad kajmak, taz kajmak. Ko je krivac za ovo meso? Pa to sad je već na izmaku gotovo, mi gazda to radi. Da, svake godine koljemo po 3-4 svinje. Ne gajimo svinje, kupim tu od komšija. Zakoljem, osušim i to serviram gostima i mi to koristimo. Da degustiramo i to. Svi ukusi su u takvoj savršenoj harmoniji, još kad ovaj čist vazduh otvori apetit. Sad kad smo se okrepili, predlažem da vidimo smeštaj. Tako je. Hajmo onda. Moram da primetim da se vaš smeštaj nalazi u prelepom krajoliku. Izvolite gosti, u sobe. Koliko ima soba i kako su raspoređene? U ovoj kući ima 10 dvokrevetnih soba sa 6 kupatila na 2 nivoa, jednim dnevnim boravkom sa televizorom, čajnom kuhinjicom. To se nalazi ova 2 nivoa, u parteru se nalazi trpezarija, kuhinja je pored, ali ovde su 10 soba, sve su dvokrevetne. Hajmo unutra. Izvolite. Evo sad ću vam pokazati jednu od soba. Na ovom etažu se nalazi 5 soba. 5 soba. Evo ja ću vas dovesti do jedne dvokrevetne sobe koja ima svoj garderobni orman, jednu lampu stonu, kupatilo, toalet, sređeno sa tuš kabinom. Evo sad ću vam pokazati terasu sa koje puca pogled na bazen, na šume, na livade. Panorama jedna široka. Nema svaka soba terasu, ali 4 sobe imaju svoju terasu koja imaju ovako divan pogled. Zaista predivno. Neopisiv trenutak uživanja u prirodi šumadijskog krajolika. Evo sad ću vam pokazati na gornjem etažu šta se nalazi. Ovo je dnevni boravak sa TV-om, sa čajnom kuhinjom, frižiderem, trosedom, terasom koja gleda na igralište, na teren. Šta imamo u nastavku? U nastavku su sobe, 5 dvokrevetnih soba sa 3 kupatila. Jedna soba ima svoje kupatilo sopstveno, a ostale 4 sobe imaju 2 kupatila, tako da kad dođe 4-člana porodica, oni koriste 2 sobe i 1 kupatilo. Nikad gosti se ne mešaju sa nepoznatim gostima da koriste kupatilo. Imamo grejanje u celoj kući, etažno grejanje u zimskom periodu i zajedničku klimu na ovom nivou za letnji period. Na sve ste mislili. Sve sobe nemaju televizore, pa nema ni potrebe. Ljudi dolaze u selo da odmore od televizora i od te buke, od tih, a baš ako hoćeju imaju zajednički televizor na 3 mesta, u 2 dnevna boravka, u sali pored bazena. Da vidimo i preostale sobe.
Evo, pokazat ću vam još jednu dvokrevetnu sobu sa svojim kupatilom, garderobnim ormanom, terasom koja isto gleda na bazen i pogled puca na širu okolinu. Kad gledaoci budu videli ovaj prelepi smeštaj sa sve bazenom i netaknutom prirodom, interesovaće ih koje aranžmane nudite i kakve su cene. Pa nudimo od prenoćišta, polupansiona, punog pansiona. Cene su nisu fiksne, dajemo i popuste na duži period, na duži boravak. Najskuplje je jedan dan, jedna noć. To se kreće između 25 i 35 evra. Zavisi gde se nađemo, znači od vremena koje žele da provedu ovde, zahteva koje ispoljavaju, u tome se sastoji cena, ali to se kreće između 25 i 35 evra. A kako funkcioniše pun pansion? Pun pansion na više od 2 dana 30 evra. I jel najmlađi gosti imaju neke povlastice? Deca do 3 godine ne plaćaju ništa, do 7 godina ako spavaju sa roditeljima, ne uzimaju krevet u kriznoj situaciji, plaćaju pola, preko 7 godina računam da deca ne spavaju sa roditeljima, oni uzmu i krevet i tanjir i plaćaju punu cenu. Čini mi se da je ovo raj za porodice sa decom. Pa jeste, trudimo se da udovoljimo svim gostima, draga su nam deca, pošto ja imam 3 unučadi, i ovde prilagođavamo sve za njih. Ovo je moja bašta nova. Preselila sam je zato što smo tamo imali, pa smo to nešto rešili da sad u Dugovoć. Ovo je boranija plitkara, takozvana puterka. Jedna od najboljih boranija, jedna od najskupljih boranija. Nema je mnogo u prodaji, jer kao što vidite treba je mnogo ovih držača da bi je bilo. To se proizvodi tako samo za, ja poželjem goste pa naberu pa malo ponesu. A ovo je moj plastenik sa paradajzom i krastavcima. Ova količina paradajza bude sasvim dovoljna meni za sve, za mene i za goste i za zimnicu. Bude nešto malo i za prodaju kad je godina pogodna. Ove godine smo imali problem sa gradom, pa to što je van plastenika je mnogo mučnije nego što je ovo u plasteniku. Ovde je iza luk koji je grad ubio načisto do zemlje, međutim proživeo. Ovo je paprika koju je isto ubio, jedan deo sam sad skoro rasadila, jedan deo je ubila grad. Ovo je krompir, domaći krompir, čuvan domaće sorte i sadim domaći krompir. Za sad je, kako je godina bila loša, mogu reći da sam zadovoljna i da je lep. Tu je šargarepa, tu je pešun, tu je celer, tu je otprilike to cvekla, to što treba za zimnicu i za potrošnju za goste. Bašta na zavidnom nivou. Ovo je sve ekološki ispravno. Bez samo stajnjak, ovde je ovo preko puta je moj brat, to je njegovo štala, on ima stoku, tu ima đubre, tako ko ćeš, samo uzmem kolica, preteram, pođubrim, samo navodnjavanje, samo plavim kamenom, ako osetim da paradajz bude kritičan, kreči plavi kamen, to je jedino što upotreblja. Sve je ekološki. Miro! Milice, gazdarica nije ko... Miro, ne stidite se. Izađi, Miro, slobodno. Nekaka sam kod tuda. Izađi, šta ti lepa si, izađi. Dobar dan. Dobar dan. Nisam uopšte očekivala da nas... Ovo je moja komšinica, znači Snajka, i ona mene snadbeva sa, što bi rekli seljaci, mlečnim proizvodima, sa mlekom, sa sirom i kajvakom. Tako taj hemek koji gosti jedu i koji vi jede svakodnevno je tas. I mi smo sad došli, možemo li dobiti pola kilograma kajvaka i 1 kilogram sira? Naravno. Ovde se i životinje zdravo hrane. Evo ga, čobate. Evo ti livade, krava pase, ne jede ništa od đubriva i ovo, samo jede pšenične mekinje i travu, ništa drugo. I čisto mleko, čisto sve nema.
Ali to moraš po receptu isto. Sve se nema, to sve ima svoje. Moraš da mu uzeš juti u 6:30 i veći u 6:30. Jer ako prekardačiš, vime se upali i posle propadne. Moraš u isto vreme stalno. To za nas Beograđane nema u gradu. Nemaš. Pa ja ću sad nabavim još 2. Samo da bi mogao da lansiram i dalje. Imam kupaca mnogo, ali nemam robe. Moram za nju, pošto mi je sestra i zbog ovih gostiju moram da dajem njima. Jel kod vas kupuju i gosti Vile Milice? Kako nemam, i oni mi traže, prodajem i njima, ali nemam dovoljno. Razumeš, o tome se radi. Inače još kupim 2 krave i bok sam on. Samo da predstavimo autore ovog vrhunskog kajmaka. I samo još da kažem, ja moram da kažem, moj otac je mnogo voleo stoku i on svoju kravu zovne, ona riče, ona zovne Milka, ona ko kuće dođe kod njega. To u životu se sad i ova počela čini. Dresura na nivou. Ona dolazi odjedno. Kako se ova krava zove? Ova je Cvetulja, a ona je bila Milka. I sad otišla ona ispod štale, dole pase tamo iz ovog salaša. A ja treba da imam neku sahranu, od upaliku sveću, nije bitno. I ja viknem, dođe vamo kad ona crko, a zna da će joj dam jarmu. Ne bi ona došla tako, nego ja sunem 2-3 kila jarme, u jasne ona dođe odjednom i veže. U dvorišnom delu, pored samog bazena, gostima Vile Milice su na raspolaganju različite tehnike spremanja hrane. Pa dobro, ovde sam ozido roštilj, radim sač, kotlić, ražanj, može jagnje, prase da se peče tu po želji gostiju, to radimo polako, ovde gosti gledaju kako se to radi, ovde služimo na ovim stolovima, tu se poslužuju, piju piće i uživaju. A kad hoću, bace se u bazen da se rasklade malo pa ponovo na hladno pivo i na vruću prasetinu. Ili na hladnu prasetinu i vruću rakiju. Ma divota. Milutine, za potpuni ugođaj imate ovaj bazen pod lipama. Pa da, bazen je glavni mamac za ovo, ali bazen je obaveza velika. Treba održavati, treba voditi računa o ispravnosti vode, pH vrednosti, kiselosti, da bude voda čista. Tu se kupaju moji unučići kao i gosti ostali. Ove godine sam promenio pumpu, filtere, novu instalaciju, stavio sve je bilo 30 godina staro, sad je to sve novo, ali mora da se održava, mora se čisti. Evo vidjeli ste, sad je bilo malo kiše, malo vetra, tu nanese neke liske, neke travke, nešto se dešava i uvek mora to da se svako jutro da se usisa bazen, da se očisti, da se prekontroliše voda, da se dopuni, da bi to bilo spremno i ispravno. Može se reći da imate bazen sa nestvarnim pogledom na prirodno okruženje. Da, ovo oduševljava, ovaj pogled oduševljava ljude ovde kad sednu i ne vide nigde krovove, samo vide šume i livade. To je prava stvar. A pored bazena ima još jedan zabavni kutak. Da, u ovoj prostoriji se nalazi televizor, ko je zainteresovan može da prati utakmice ili serije ili šta. Kad je hladno vreme može da se založi vatra u kaminu, može da se igra stoni tenis, pored toga se nalazi bilijar, može da se igra bilijar, tu je frižider za hladno piće, toalet za presvlačenje i obavljanje ostalih i šankić gde može da se skuva kafica, da se posluži piće i tako. Na šanku stoji sveska u koju gosti upisuju šta su popili, kad pođu kući oni ocepe svoje listo, plate i to je to. Prava domaćinska atmosfera. Tako je, trudimo se da bude tako. A imate i letnjikovac za odmor od sunčanja kraj bazena. Da, ovde sam napravio ovaj letnjikovac, tu gosti sede, piju kafu, igraju karte, jamba, piju pivo i tako. Tu su ljuljaške, ležaljke su tamo oko bazena, ovde su ljuljaške da posmatraju prirodu, posmatraju brda i gore moju lovačku kuću. Odavde put panorama na širu okolinu. A niste zaboravili ni ljubitelje sporta? Iznad ima teren, gore igraju fudbal, igraju odbojku, igraju badmintona i tako. Pre nego što vidimo lovačku kuću, da predstavimo i šta čeka ribolovce. Da,
sa leve strane kuće imam ribnjak. Tu ko voli da peca, ima uslove za pecanje, ima tu šarana od 4-5 kila, ima krkuše, ima klena, ima raznih ribica, malih, većih i tako. Dragi moji gosti, sad ću da vas vodim na jedno posebno mesto da upoznate još neke čari u prirodi u ovoj sredini. Vozit ću vas traktorom 1 kilometar do moje omiljene destinacije, a i svi gostiju koji su bili kod mene i bili su na toj destinaciji su oduševljeni. Kad budu ovo gledali, oni će se podsjetiti sad. Idemo na lovačku kuću na brdo Oblaglavica. Ćao Mico, vidimo se. Milutine, vi ste zaista domaćin bez premca. Au, kakva lepota. Epo, dragi moji gosti, došli smo do ove rečice koja se zove Trudeljska reka. Protiče kroz selo Trudelj. Ona skoro teče cele godine. Ako je baš sušna godina, ona utanji prilično. Pored nje se nalazi dosta izvora, a ovde na 2 kilometra uzvodno i 3 kilometra nizvodno nalazilo je se nekad 10-12 vodenica potočara. Od tih 10-12, 2 bi mogle da se privedu nameni sad, sve ostale su nestale. Ja ovde prelazim svaki dan preko ove rečice, idem gore na lovačku kuću gde ćemo da idemo. Ovde na ovoj česmi točim vodu za piće, to je najbolja voda, nosio sam je u BAT na ispitivanje, dali su mi sve sertifikate da sadrži sve elemente i više nego što su zadati i potrebni u vodi. U rečici ima ribe, ima rakova, ima sve, živa je, kako kažu biolozi, reka je živa. Vidjet ćete gore gde prolazimo, gore ima srna, možda ćemo neku i srnu videti na putu, ali kad idu gosti pešice gore do lovačke kuće ne prođe niko da ne vidi 1, 2, 5, 6 srna da se šeta i priroda je ovde čista. Nažalost, nema naroda, nema ništa. Idemo dalje. Šumadija na dlanu. Šta se sve vidi odavde? Ono najdalje što se vidi u magli, to je Kosmaj. Desno od Kosmaja je Bukulja. Desno od Bukulje, još gore u magli što se vidi, to je Rudnik. A mi se nalazimo ovde na brdu koje se zove Oblaglavica, gde sam ja napravio lovačku kuću. Lovačka kuća koja ima u parteru kamin, sećije okolo na kojima može i da se spava, stepenište unutar i gore spavaću sobu. Terasa ispred kao što vidite. Iza nešto lepo miriše. A glavna stvar je iza ove kućice, dođite da pogledate. I to je to. Imate i obezbeđenje. Osjeća da se nešto dešava ovde, da će biti nešto iza njega, kao i za nas. Evo ovde smo došli da napravimo roštilj na jednom predivnom mestu, najbolje mestu na mom imanju, gde je mene najdraže da roštiljišem sa gostima i dovodim ih ovde da pravimo najbolji roštilj koji može da se napravi. U pravoj prirodi. U prirodi, sa šišarkama od borića, sa mirisom od borića. Vidim da je sve pravo i domaće. Vrat je pravi, rakica je pored nas prava, domaća, iz ovog voćnjaka ispod nas. Idealan vazduh za oporavak svih nas iz grada. Ovo je nadmorska visina, negde oko 400 metara, što je najblagorodnije za ljudski organizam. Tako bar stručnjaci kažu. Ovo je pravo blago koje vi delite sa svojim gostima, što je zaista lepo. Da, ja sam ovu kuću pravio za svoju dušu, koliko mi vreme dozvoljava, ja ovde provodim vremena, voleo bi što više ljudi da dođe i ko je zainteresovan može da dođe ovde
gratis da boravi u prirodi, da spava ovde. Ovde nema toalet, nema voda, nema struja, ali sve je blizu. Ovde od drvo može da se okači kanta, da se umije, da se operu ruke, priroda je tu, a odavde može da dođe se do kuće i da se kupa i da se ruča. Ko ima volju da dođe ovde, da boravi, to dajem gratis. Dajem gratis, kupit ću sandolina, još da premaže kuću. Evo vidite da je malo i zapuštena, treba da se premaže sandolinom, to je jedini uslov. A i bez toga neka dođu ovde, neka održavaju, neka borave ljudi u prirodi. Verujem da ima zainteresovanih. Da, bilo je gostiju ovde koji su i spavali i bili duže vremena, po 3-4 dana i tako, ili na 1 dan ili za 2. Evo sad, i nisam im naplaćivo i ponovo to dajem gratis. Ovaj roštilj obećava. Kako miriše. Dobro, gosti. Izvolite. Da probamo. Domaća prerada mesa. Da, ovo je iz kasapnice domaće. Savršen sklad jela i ambijenta. Recite mi, jel odgovara? Odlično. Vrat, ćevapi. Skoro kao niški. Da, pa dobro, ne može da se poredi. Ovo je Oba Glavica, tamo je Niš. Da nazdravimo u ime ovog divnog druženja. Po jednu domaću rakicu. To u Nišu nemaju. Nemaju domaću rakicu. Imaju, ali nije kao ova. Ali nije ovo. Ajde, živeli. Živeli i prijatno. Prijatno. Posle da mi date malo sandolina da se bacim na posao. Ajde, važi, dok ne zaspiš. Dok ne zaspiš. Evo ruke. Posle izuzetnog astronomskog ugođaja koje je priredio domaćin Milutin u Lovačkoj kući, obišli smo i obližnju Ostrvicu. Redak prirodni fenomen reljefa, oštru vulkansku kupu strmih strana sa nadmorskom visinom od 758 metara. Zbog nepristupačnosti terena predstavlja izazov za planinare. Na vrhu Ostrvice nalaze se ostaci utvrđenog grada, za koji se pretpostavlja da potiče još iz antičkog perioda. U istoriji se prvi put pominje u 14. veku, a ponovnu obnovu utvrđenja izvršio je despot Đurać Branković radi odbrane od turske najezde. Po legendi, u ovom utvrđenju umrla je Jerina, žena despota Đurđa Brankovića, zbog čega se utvrđenje i zove Jerinin grad. Domaćini, ovaj dan ću dugo pamtiti. Savršena priroda, divni predeli, izgled do Lovačke kuće i vaše gostoprimstvo. Kako ste dobili ideju da se upustite u turizam? Pa nije bila namera uopšte, ovo je se sve namestilo tako slučajno. Ja sam pravio bazen 80 i neke godine za svoju dušu. Kuću sam pravio za mene i moju porodicu, moju braću, sestre kad dođu tu i tako. Urađivao sam ovaj prostor da se lagodno svi osjećaju koji dođu. Ali šta je, 2005. 6. godine krenula je 4. 5. godine krenula je malo žešća priča o seoskom turizmu. Nas oba dvoje smo ostali bez posla. Skoro, pa smo videli svoju šansu u tome. U to vreme smo jedini imali bazen koji smo registrovali, seoski turizam. I tako je to krenulo, to ide do dan danas, kako ide, tako je. Zadovoljni smo, gosti dolaze, ljudi dolaze, nadamo se svi oni zadovoljni. Imamo ljude koji dolaze 10-12 godina, par puta godišnje, šalju decu svoju ovde kao kod svojih roditelja. Da ne izostavimo najveću specifičnost seoskog turizma, a to je taj odnos domaćin-gost. Koliko vam znači to kad su gosti zadovoljni boravkom kod vas? Nekako mi se čini da ta satisfakcija nema cenu. Pa šta da vam kažem, računam da je 90% gostiju zadovoljno time, možda i više. Ali sa svima postavimo tako jedan odnos kao sa vama što ste jutros došli prvi put ovde, kao da ste ovde 10 puta, kao da ste naši, kao da ste prisni, tako smo sa svima. Neko jeste za komunikaciju, neku bližu, neko nije, neko dođe. Milice, vi ste mi ispričali jednu zanimljivu anegdotu vezanu za vaše goste. Desi se da su ljudi došli, dva braća para sličnih godina nezavisno, i onda su ova terasa da smo samo malo presredili nije bila zatvorena, to je bio početak.
i oni su imali pun pansion. I sad uveče oni sede, igraju karte i ja sam sama radila. I ja kažem večer, oni kažu ne, ali vidim stoje flašice pored nogu dole, pijucka se. I ja njima kažem, ja odok da spavam, u frižideru je to, na šporetu je to, pokriveno, hleb je tu, i ja nisam više tu, doviđenja. Ja ustanem sutradan, ona silezi i kaže, samo da znaš, sa proštenjem su ime dupe vidjeli iz frižidera. Ja kažem, Milina, vi lepo ručali, završili, ja se odmorila, svi podmireni. I ona, kažem ti, jedan dan ulazimo u naš dnevni boravak, pošto oni su imali gore, potkroblju, dnevni boravak svoj. Ja ulazim baš svuda, ja tako ležim i tako i ja u principu kako ja ležim, podignem noge, prikuhvatim ovako rukama, gledam televiziju, ja uđem smiljka na mom mestu, kod svoje kuće, ko što bi ja legla. Meni je toliko bilo drago, kažem ti. Iz ovog se jasno vidi koliko je gostima prijatno ovde. Šta vama kao domaćinima nedostaje ovde, da bi vaše domaćinstvo bilo još bolje? Pa šta mi nedostaje? Nedostaje mi taj put, recimo, moja kuća je na kraju sela, na kraju opštine Gornji Milanovac. Videli ste i sami kad ste dolazili tu, nedostaje kilometar puta, jedan da se vežu dva asfalta. Što se tiče turizma, ja sam od prvog dana na prvim sastancima u vezi turizma i u opštini i šire gde sam išao, govorio da treba razdvojiti po meni seoski turizam i turizam na selu. Ljudi imaju 50 ari zemlje ili kupe 50 ari zemlje, registruju poljoprivredno gazdinstvo, naprave kuću, imaju pare, kako su zaradili pare, sasvim je to individualno, naprave nešto što nije to seoski turizam, to je hotelski turizam, to je turizam na selu, ali sad su, ili su recimo do juče bili registrovani kao ugostiteljski objekti, bavili se ugostiteljstvom. Stvorila se situacija da oni pređu u seoski turizam, oni su namešteni na takvim lokacijama gde neizbežno je da gosti dođu, da ih vide, da daju. Oni su dobili povoljnosti iste kao i mi, koji smo rođeni na selu, ceo život proveli na selu i još i dalje živimo. Registrovano gazdinstvo imamo, šta podrazumeva poljoprivredno gazdinstvo? Pa znači da živiš na selu, da imaš zemlju i da se baviš time. Mislim da me razumete o čemu pričam. Država bi tu malo trebala da učini nešto. Vi imate jednu bitnu stvar koja vam ne nedostaje, a to je vaša uzajamna podrška. Da, jeste. Jeste, u suštini. Milica ćuti. Može jedan zagrljaj za gledaoce da potvrdimo podršku. Te si, Milica. Dragi moji domaćini Matići, vi ste zaista napravili jedan gospodski turizam s pravom merom. Ovo je mesto koje će oduševiti one malo razmažene stanovnike gradova, jer na lep način spaja prirodno i moderno. Zaista, svima preporučujem da dođu što pre u vilu Milica. Želim vam da i dalje uspešno radite i da imate još mnogo zadovoljnih gostiju. Hvala vam i dođite nam opet. Bili ste nam dragi gosti. Hvala. I želja nam je da radimo baš tako kao što ste vi rekli. To nam je i cilj bio i nadam se da smo do sada to uspeli. I tekako ste uspeli. Siguran sam da ćemo se ponovo videti. Hvala, srećan put, sve najbolje. Doviđenja.